Še zadnjič pred prihodom Milana Nikolića iz Ane v Slovenijo, kjer bo gostoval 25. in 26. marca v Kopru in Brežicah. Ga lepo pozdravljam še na našem YouTube kanalu. Pozdrav Tajo tebi, pozdrav gledalcima, svim prijateljima u Sloveniji i gde god da nas gledaju. Milan, kaj boš rekel, kakšni so dnevi, zdaj smo proti sredini marca? Buđenje runa, buđenje struna, ajde tako da kažem, jer strune su u stvari, čovjek je povezan sa univerzumom strunama, a to su naše rune. Počinje da radi, sve više i više radi, sve više i više ljudi shvata šta se dešavalo hiljadama godina na ovom svetu, kako smo zamađeni, začarani i polako se budimo. I ja vidim i da kod tebe su upravo ti ljudi koji to prate i koji gledaju i da je sve više i više ljudi u Sloveniji koji potpuno razume ovo što govorim, da smo mi jedan rod koji je zavađen podeljenim granicama, religijama i svakakvim glupostima, a u suštini svi smo jedno. Tako da moja misija jeste da to ljudima kažem kroz jedan način o ljubavi. Eto, ušli smo u mart, ova godina brzo prolazi, dešavanja su neverovatna, sada svi očekuju kao neki krah sistema, što je sasvim logično, mislim, ovo mora da se sve raspadne. Sad ne treba se plašiti, to je ono što je najvažnije, a to dobro me razumeju ovi ljudi koji se bude, jer strah je suprotnost od ljubavi i on u nama ne treba da postoji. Sve je u božanskim rukama i to je ono što govorim u poslednje vreme, prepustite se onome što dolazi. Nemojte da slušate tuđe reči, tuđe misli, zaboravite na gomilu tih informacija, pređite na izvormacije. I vidim da se to već prima kod ljudi i kaže izvormacije sa pravog izvora jer se mi vraćamo izvoru. To je put ove godine. Milan, a lahko nekaj poveva tudi o čustveni inteligenci, ker se mi zdi, da je to nekaj, kar zelo močno potrebujemo vsi, sploh po tih časih. Da, pa trudim se da uvijek na nekom novom predavanju i snimanju da kažem uvijek po nešto novo, jer ne može stalno nešto staro govoriti. Emocionalna inteligencija, to je u poslednjih mesec dana govorim o tome. Šta je emocionalna inteligencija? Svi se rađamo sa njom. I to je u stvari naš spoj sa tim božanskim, sa izvornim. I ajde tako da kažemo telepatskim, znate, svako dete kad se rodi ono vas pravo gleda u oči, ne može da ga lažete. Kad krene manipulacija, znači kad počnemo da podmićujemo decu čokoladama, bombonama, daće ti mama, daće ti tata ovo, kreće već ta emocionalna manipulacija i emocionalno uzbuđenje. I ako pogledamo, cela ova civilizacija je upravo napravljena na svemu tome. Posebno na emocionalnom uzbuđenju, gde se ljudi dovodi u neku stanje histerije i ne znam ja, i čega sve. I to nisu samo čak sa te zle strane, nego kao dobronamerne, pa se dovode neki razni učitelji i ostalo, i life coachevi koji ljude teraju u ekstazu i kao sve super, sve će biti dobro, ajmo, mi smo. Međutim, kad to završi, vidimo da nije baš to tako. Nama je potrebna emocionalna inteligencija koja nas dovode u stanje mira, u stanje razuma, u nulto stanje, ajde tako da kažemo. I ono što sam dobio od te dece, jedna zanimljiva rečenica koju sam iskreno da kažem mesec dana pokušavao tačno da savladim, a ona ide ovako: nula, nuli, nulu daje. Nula, nuli, nulu daje. I zaista kada pogledate, vi vidite da je u stvari nula taj sveti duh. I ceo ovaj sistem koji je napravljen na binarnom kodu 0 i 1, on nikad ne može da bude nula. Jer je napravljen na materijalnom svetu da stalno ide ka jedinici, da se nešto gradi, da se pravi, da se stvara, neki materijalni svet, ali duhovni ne postoji uopšte. I zato sam rekao sada da bude ljudima praktičnije i jasnije, hajde, mora da se uvede napokon to -1, što je -1 u stvari Božja volja, božansko dopuštenje. Kada to imamo, onda imamo nulu. Odnosno, čovek emocionalnom inteligencijom koju stvara u srcu, ja znam da će psiholozi, psihijatri reći da je sve to u glavi čoveka i ostalo, da, ali morat ćemo u narednom vremenu malo da ubacimo te metafizike, ezoterije ili duhovnosti, ajde bolje tako da kažemo, da je čovjek baš nije onako
kako nama je sve rečeno. Jeste da se sve to stvara u nekom centralnom delu mozga i pred ovom prednjem delu mozga, raciju i ostalo, ali i dosta toga se u srcu dešava. I upravo je ta priča koju ću ja pričati do detalja u Sloveniji na predavanju o emocionalnoj inteligenciji, kako dovesti sebe na tu nulu, na tu razinu gde nula božanska, svetog duha, sa nulom čoveka kad je u stanju mira u srcu, daje tu nulu, odnosno sam sveti duh koji upravlja svetom. Mi smo jednostavno izbačeni iz svega toga i današnja emocionalna inteligencija je svedena na veoma nizak nivo. Mi vidimo kod pasa, kod mačaka, da imaju veću emocionalnu inteligenciju i da shvataju tačno šta želimo, ali mi ljudi smo otišli od toga. Želimo da budemo ono što nismo, želimo da budemo ono što drugi kažu da mi jesmo, a ne ono što smo mi uistinu, i onda teramo neku priču gde se udaljavamo od samog sebe, od svoje biti, od svoje suštine, od svoje duše. Ovo je vreme kad čovjek mora da se vrati svojoj duši. Ja sam to još najavio još 2019. kad sam predstavio svoju jednu knjigu i mislim da napokon ljudi shvataju. Ali jedan određeni broj ljudi je već prešao tu priču i brzo se povezuje sa svojim duhovnim bićem i njima je već sve ovo jasno. Znači, umirite svoje srce, umirite svoje emocije, nađite način da dođete do tog mira i shvatit ćete šta znači nulu daje. Čovjek je povezan sa izvorom, prestaje da ima svoje misli, postaje božanska misao, radi ono zašto je stigao, zašto je došao, zašto se pojavio u ovom fizičkom svetu i uvijek je povezan sa svetim duhom. I tada dolazi do mira. I prestaje, znate šta prestaje? Prestaje taj strah, prestaje ta borba čoveka koju mi u ovom današnjem svetu imamo, a šta će, ja ću njemu reći ovo, on meni rekao ono i ostale stvari. Ja pitam svakoga da razmisli dobro, da li bilo ko razgovara sa svojom senkom? Pa niko ne razgovara sa svojom senkom. Zašto odgovarate senci kad vas nešto upita? Znači, ta senka je u stvari nešto drugo vaše ja, koje vas prati svuda. I zapamtite, kada je sunce u zenitu, senka vam je najbliža. Znači, kada ste najviše i otišli ka svetlošću, senka se pribija uz vas. Zato nemojte da se čudite zašto je to tako. Kada je na zapadu sunce, senka je najduža. Ali kada uđete u svoju sobu, odnosno kada uđete u svoje srce, kad uđete u svoj mir, kad uđete u svoj dom, senke nema. Slikovito da objasnim ljudima, emocionalna inteligencija je mir. Emocionalna manipulacija je sve ovo što se radi, sve što se nudi ljudima, je samo emocionalnom manipulacijom i emocionalnim uzbuđenjem vlada se čovečanstvo. Čovečanstvo kada se vraća na emocionalnu inteligenciju, onda ide ka duhovnom svetu, jednostavno ka intuitivnom svetu gde sve može da razume. Gde intuicija njegovog trećeg oka direktno razgovara sa svojim višem ja i uvijek je povezana sa izvorom. O tome i Tesla govorio, o tome su svi govorili. I to je zaista moguće i to je ovo što u stvari odgovor daje na tvoje prvo pitanje. Kuda idemo? Idemo tamo. Ko hoće, hoće. Ko želi, želi. Ko ne želi, ne mora. Nikoga ne treba terati na to. Milan, zdaj v tem obdobju se dogaja, da ste recimo dva partnerja, eden se duhovno razvija in odpira, drugi pa ne. Mislim, kaj v tem primeru narediti recimo? Joj, evo pre par dana sam imao jedno predavanje, 100 ljudi je bilo, više 100 ljudi u Beogradu, isto ta pitanja. Uglavnom je veliki broj žena koje imaju problem sa muškarcima, ali ima i drugi slučajeve, gde muškarci jednostavno traže tu duhovnu sferu, ali žene su, njihove supruge su ostale na nekom duhovnom. Zaista je veliki problem i ja stalno govorim, za razliku od
tih učenja koje su nama stigle sa zapada i govore važan si ti, baš te briga za druge. U našem učenju to nije tako. Mi smo sirotokromitelji, mi smo oni koji spašavamo druge duše. Ali šta to znači? To znači da čovjek kada dođe u svoj mir, on će reći toj drugoj osobi i ta druga osoba može da prihvati ili da ne prihvati. Ali sada vi nekoga da ubeđujete, da uveravate, znači ili ga uvodite u bedu ili ga uvodite u svoje uverenje. Nema potrebe. Vi možete samo da mu prenesete znanje koje vi imate. Da li će on sa tim znanjem nešto da učini? Pa nije na vama. Jednostavno, ako primetite, a to će svi se složiti sa mnom, svi ovi koji su na jednom duhovnom putu razvoja, prosvjetljenja, putu ka razumevanju svega ovoga što se dešava kod nas, u svojoj najbližoj okolini imaju najveće, ne kažem neprijatelje, nego oni koji ih ne razumeju ili oni koji ih napadaju. Zašto je to tako? Pa upravo zbog toga sistem je takav da je on stvorio da na sve što zasvetli polete bube, mušice, komarci. Znači, takav je sistem. I sistem je u tami. I sve što zasvetli, naravno da privlači. Ali što jače svetlite, vidjet ćete da će odjednom, iako ste usamljena lampa, ono što neko kaže, pa ja sam na selu, nema kod da me čuje, ali što više svetlite, odjednom vidite da se pojavljuje još jedna lampa pored vas, još jedna lampa pored vas. I vi u nekom trenutku vidite da niste sami. Sad, što je okolina najbliže oko vas, to je zaista teško i tu jeste u suštini teškoća ili kako bih rekao, ajde ono što kažu ljudi, vole da kaže krst koji nosimo na sebi. Znači ono što je najteže nama samima jeste da prebrodimo svoju najbližu okolinu. Kad se prebrodi najbliža okolina, vidjet ćete da nema prepreke. A šta vas sprečava da prebrodite najbližu okolinu? A upravo taj stari sistem, šta će narod reći, šta će drugi reći, to se valja, to se ne valja, posebno ovdje kod nas u Srbiji. Pa nemoj to tako, pa šta će ovaj da kaže, pa šta će komšija da kaže, pa šta će tata, mama, ne znam ni ja ko. I mi smo vezani, jednostavno Gordijev čvor je napravljen u vezi svega toga, znači bez mača nema ništa. Mačem presečite to i vidjet ćete da će sve da bude u redu. Znam da je teško, ali pričam vam iz ličnog iskustva. I ja sam morao mnogo toga da presečem u svom životu. Bez tog nema stvaranja novog puta. I to je u stvari ono što vam je dato, da vi možete to da nosite na plećima. Jer car careva, ajde da ne koristim reč Bog, nego kao ovo što deca što da pišu, car careva zna šta vi možete da nosite na plećima. Ja. Hvala ti, Milan. Ali zdaj me nekaj zanima, ali se ti zdi, da je duhovna pot vedno s polno preprekami, ali si samo v naših glavah delamo te prepreke? Gledajte, postoji nešto i u poslednje vreme dosta čitam, pratim. Čovjek sa ovih prostora ovde pripadam nešto, nekako bih rekao, ali iz moje knjige o tome govore, vedsko-vinčanskoj civilizaciji. Sa druge strane postoji ta vedsko-indijska civilizacija koja se razlikuje od naše. Kod nas ovde, kada čitate vedsko-indijsku, vi ćete shvatiti da je sve maja, da je sve iluzija. A sa druge strane, ovde kod nas mi prihvatamo ovaj život kakav jeste. Ne odričemo se svega toga. Zašto? Zato što smo došli upravo u ovu dimenziju. Znači, a jedna i druga su u pravu. I jedna i druga, istina je negde između. Znači, jeste ovo maja, jeste sve ovo iluzija. I tačno je da to sve naš mozak radi. Kada čovjek dođe do uma, a um nije u ljudskom telu, um je izvan ljudskog tela i um je u stvari onaj koji upravlja našim mozgom. Jer mozak je hardware, unutrašnji program je software, a upravljač je negde izvan. Taj upravljač je ono što sam ja malo pre rekao, naš duh koji je uvek povezan. Kada čovjek shvati, onda shvati da njegove misli nisu njegove misli. Nego te misli u stvari dobija
iz interakcije sa onim što vidi, sa onim što stvara oko sebe. Taj problem mora da se reši. Kada čovjek uspe to da reši, naravno, ja i dalje govorim o vedsko-vinčaskoj civilizaciji, vi vidite u vedsko-indijskoj da tamo jedan jogin uđe i sedne u neku meditaciju, kako oni kažu, jedu ga mravi, baš ga briga. Mislim, to kod nas baš ne bi moglo da prođe, je li tako? Ipak ja svoje telo poštujem, jer moje telo je hram. Oltar je u telu. Nekako ima tu velikih razlika. Druga stvar, mi ovde smo jako povezani porodično, familijarno i muško-ženski principi su i dalje izraženi. Mi znamo ovde da su uvek žene bile te u vinčarskoj civilizaciji ženski princip koji je duhovnost, koji je bio iznad svega. U hinduističkoj je malo to drugačije. Žene su više potisnute nego što bi trebalo, po meni barem. I sad tu dolazi do sukoba, jer ipak mi živimo u 21. veku. Šta znači 21. vek? Pa ima problem duhovnost i seksualnost. I sada kada dođemo do toga, nije lako rešiva situacija. Jer sa jedne strane ova iluzija maja ili ovaj fizički svet kako ga vidimo, nudi nam nešto na izvolite da ga prihvatimo, a sa druge strane unutrašnji svet se bori protiv toga. Unutrašnji svet ne želi u tome da učestvuje. I onda dolazi do jednog velikog sukoba koji je zaista rešiti na taj način, reći da su sve to iluzije jako teško, a opet reći da je sve ovo istina oko nas i to je teško. Šta treba raditi? Pa upravo ovo što sam govorio na početku, emocionalna inteligencija. Emocionalna inteligencija dovodi do mira, a čovjek samo kad je u miru, on može da razluči šta je šta. To je današnji problem, jer vi vidite da su ljudi uzbuđeni, u svemu su pod stresom. Vi kažete čovjeku dobar dan, on se okrene, što si mi rekao dobar dan. Mene je učitelj u školi, nas je izudarao ako nismo starijim prošao pored nas, a čuo da nismo rekli starijem dobar dan. A danas se ljudi plaše bilo što da im kaže. Čak i kada ste u duhovnosti, kad pokušate mir da im prenesete, oni se uzbude, jer ne mogu nikako da se smije, to uzbuđenje ne može da ih smiri nikako. Taj problem je u stvari problem onaj koji rešavamo sada. A to je direktno povezivanje sa izvorom. Čovek kada se poveže sa izvorom, on dolazi do mira. Onda će za realnost vidjeti šta je šta. To je ovo što sam rekao. Šta je senka, a šta ste vi? Zašto razgovarate sa senkom? Pa tako isto treba i postaviti pitanje zašto razgovarate sa svojim lažnim ego, lažnim mislima. Jer mozak stalno stvara. On stalno stvara i uglavnom je negativan. Uglavnom je strah. Ovde se kaže ne do ti Bog ono što ti majka misli. Nemoj sine poginućeš, nemoj polomićeš nogu, nemoj, pa mama pusti me. To je taj mozak koji stalno nešto želi da bude u ovoj stvarnosti. A duhovnost zna da može da izađe iz nje. I dozvoli mi samo, ovo je jako važno što ću reći. Znači, u Puli sam imao predavanje i nakon toga jedna prijateljica, učiteljica je ustala i rekla ovako, da potvrdim iz Anove reči, dali smo zadatak deci, znači to su deca 1., 2., 3. razred, da pišu o vrsti ljubavi. I oni su pisali mami, tati, bati, seki, kolačima, fudbalu, lutkama, a jedan mali dečko je napisao mrtva ljubav. I onda su rekli kako mrtva ljubav, to ne postoji. On je po njima bio uvek čudan, izgleda da je to od one dece koje ja posebno volim. I onda su ga pitali, a šta ti je to, sine, mrtva ljubav? On se nečkao u početku, ali na kraju je rekao, pa kaže, vidite, učiteljice, sve one ljude na ulici, svi su oni mrtvi. Kaže, kako mrtvi? Pa kaže, mrtvi. Ne postoje. Oni su samo tu fizički, ali oni su mrtvi duhom. I što meni uopšte nije iznenadilo, jer ja imam jednu priču, živi a mrtvi, i svi oni koji su umrli su živi. Jer je to odavno poznato, to ništa nije novo, ali je zanimljivo što je to dete reklo. I sad slušajte još lepšu jednu konstataciju dečaka, jer nije se igrao na odmoru sa drugom decom i kad su ga pitali zašto se ne igraš, on je odgovorio ovako, pa kaže, vidite, kaže učiteljice, onaj grm.
Ja se zagledam u onaj grm, utrčim i odem. I kaže, gde odeš? Pa kaže, odem u drugi svet. Znači da postoji paralelni univerzumi. Ali nije to prvo dete koje sam ja čuo, niti je to bilo šta novo, to imate i zapisano gde su ljudi, sletao čovjek na aerodrom u Tokiju i došao iz potpuno drugog sveta. To imate zapisane takve slučaje. Znači postoji paralelni univerzumi. Sada, šta je realnost? Sad se vraćam na tvoje pitanje. Šta je realnost? I šta naš um dopušta? Um dopušta, upravitelj. Dopustit će čoveku ono za što je spreman da vidi. Jer pazite, svi bi volili da im se otvori treće oko ili šesta čakra. A da li ste spremni dok vozite da vam prolete neki duh ili neki anđeo ili ne znam ni ja, ili da vidite paralelni univerzum dok vozite auto ili dok pričate sa ljudima? Da li ste spremni za tako nešto? Prema tome, budite spremni, jer ova iluzija se cepa, ova stvarnost se cepa, dolazi i do podele među čovečanstvom, određeni ljudi idu ka nečemu, određeni ostaju i vraćaju se, zato nema nikakvog ubeđivanja, uveravanja ili bilo šta, ali da je to istina, potvrdit će hiljade ljudi koji budu slušali ovu emisiju i koji slušaju odavno. Pri meni to stalno dolaze potvrde svega toga, čak i sam jednostavno živim takav život. Milan, zdaj, ko si ti to govoril, je k meni prišlo vprašanje, mislim, nek pomislek. Mi vsi zdaj govorimo o duhovnosti, ogromno je predavanj, ogromno je knjig, prebujamo se, kličemo zlato dobo, ki je za nekatere že tu. Ampak po drugi strani jaz se sprašujem, a smo mi res na tako dobri duhovni poti? Mislim, ko pogledaš preko ulice, kot si rekel, rečeš človeku živijo, on te pogleda, kot da je s tabo nekaj narobe. Mislim, vedno več je tudi tega, vedno več je zelo, zelo čudnih in prav nič na videz duhovnih zadev. A smo mi res tako dobri in blizu prebujanja? Da je odlično pitanje, da se nastavimo na malo pre. Realnost. Pa šta je realnost? I šta je naš mozak naučio? Kaže, gledam ljude oko sebe. Da li kad kažemo gledam ljude oko sebe, smatra i ovu decu koji su se tek rodila? Da li ta realnost oko sebe gleda i autističnu decu, decu sa posebnim potrebama? Da li gleda sve ljude onako kako uistinu jesu ili ih proglašava ludim, zato što su ti ljudi imaju drugačiju realnost od njihove? I kada pogledate, onda vidite da ta realnost nije realnost kakva mi mislimo. Jer naša realnost je napravljena na nekom demokratskom sistemu, ne kažem demokratskom, nego demokratskom, gde glasaju punoletni. Od toga, naravno, svaka država ima svoju posebnu listu gde ubaci mrtve i, ne znam, izmišljene i ostale stvari. I vi kad pogledate ceo sistem koji se zasniva na radiju i televiziji, onda vi vidite da je to realnost. Ali to uopšte nije realnost. Jer, to sam govorio više puta, mi živimo evoluciju. Nema više revolucije, završena. Zašto je završena revolucija? Pa zato što je poslednja revolucija ubila Boga, ubila istinu. 4. industrijska revolucija Klausa Švaba ne želi više Boga, ne želi više istinu, ne želi čoveka koji ima dušu, koji ima duh, nego želi jednog biorobota ili ne znam ni ja šta, koji će se jednostavno ponašati po njihovim sistemima. Kad se ubije revolucija, nastaje evolucija. Ja sam nedavno slušao jednog visoko svešteno lice koje zaista poštujem i mnogo toga govori. Međutim, kada sam čuo da kaže nova revolucija će biti religiozna, ja sam shvatio da on ne zna. Da je on ipak od te grupe ljudi koji odlazi. Makoliko on bio u duhovnoj sferi, mi ne živimo više, nema više revolucije. Ovo je evolucija. Evoluciju vodi car careva. Znači, mi se menjamo. Na početku sam rekao, povezani smo strunama. Strune su rune. Rune su začarene bile i udaljene od nas. Rune su naša sinhronizacija sa kosmosom. Znači, čovjek koji se poveže, on se menja. I ja tu realnost vidim. Ja vidim tu realnost. Ja vidim realnost nove dece. Ja čujem realnost novu od roditelja njihovih ili baka i deka,
koji pričaju, evo malo pre sam dobio iz Grčke crtež deteta, koji je isto nacrtao, pored još nekih stvari da ne pričam šta, isto je nacrtao te spirale svetlosne koje, malo pre, upravo pre pola sata iz Grčke sam dobio od moje prijateljice, da je njeno dete nacrtalo te spirale. Ta deca vide spirale. Da li mi vidimo te svetlosne spirale? Ne vidimo. Da li je to realnost? Jeste. Za njih, a za nas nije. Razumeš šta je, o čemu se radi? Šta je realnost? Šta je iluzija? Da li je čovjek spreman da vidi te promene, ili da li može da vidi uopšte te promene i na koji način može da vidi te promene? Pa lepo sam rekao, emocionalnom inteligencijom i povezivanjem direktno sa svojim višim ja. Kada čovjek uspe da se intuitivno poveže, on će i vidjeti i on će i čuti. I samo da kažem ovo još jako važno, znači ja sam već pričao 6 meseci kako dobijam pisma od autistične dece. Sad oni koji ne žele o tome da čuju, čak sam čuo i ljude koji kao da ostavite stručnicu. Ja sam prebacio na 2 instituta, to samo da znate, to vode doktori nauka i akademici. Ja se ne bavim time, ali dobijam pismo koje ja tumačim. Znači, ja sam zaista prebacio to na institut, institut je preuzeo sve to i mene uopšte ne interesuje, ne želim da se bavim, da meni ljudi pišu, ja sad da radim. Ne, ja dobijam pisma koji su važna za mene. U tom pismu lepo dečko piše. Ali slušajte, vi imate studije, ja nisam pripremio tačno ime da vam kažem, ali još od 80. godina prošlog veka, vode se ta studija i imate, ja sam imao prilike lično da vidim transkripte ovakve, 10-godišnjeg rada, gde su deca pisala. Da li verujete da autistično dete koje ima 2 godine kuca, 2 godine, ono kuca, držimo se i to su reči koje su reči visoko duhovnih bića. U jednom pismu rečeno mi je ovako, da je vinčanska civilizacija ostavila zapisan trag i ključ koji će se probuditi u ovom vremenu. I zato se mi budimo. Zato govorimo o azbuci, o glagoljici, zato govorimo o novom vremenu, zato počinjemo da se prisjećamo starog roda, shvatajući svoje jedinstvo i shvatajući ko nas je začarao i kako nas je začarao. Možda ću stići i u Kopru da pričam, Kopar zaslužuje, jer Kopar je mesto gde sam ja dobio veliki broj informacija kada sam bio prošlog leta. I ja mislim da ljudi u Kopru zaslužuju da mi ispričam veliki broj stvari onako u zatvorenom krugu, a ne baš na svim javnim ovakvim mestima, mada znam sve što se izgovori već se je otišlo u etar, ali i Brežice neće ostati uskraćeno svemu tome. Evo da pozovemo ljude iz Zagreba, iz Varaždina da dođu u Brežice. Realnost je mnogo dublja od onog površnog. Ajde tako da je krstimo. Milan, to bi želela tudi na predavanjih, da gremo res še globje v to, kaj je realnost, da še bolj pravzaprav doživimo, kaj je to zlata doba. Se mi zdi, da moramo iti naprej. Zlatno doba je zlatna aura, čovjek. I završen. Onog trenutka kad se vratimo izvoru, kada postanemo ono što uistinu jesmo, misao Boga, koji je i generator i transformator, koji prima tu energiju kosmos, koji jeste električna struja i ima koliko lagali sve oko nas, samo elektromagnetizam. Gravitacija ne postoji, gravitacija je samo deo elektromagnetizma. Naravno, i ljudi su dokazali to, da ne pričam, da se ne ponavljam, ali su zatrpani i jednostavno poklopljeni, nije im dato da govore o tome, ali naučni radovi postoje i tekako. Znači, čovjek kada shvati da je elektromagnetno biće muško-ženskog principa, on će i u miru, on stvara zlatnu auru i to je u stvari zlatno doba čovečanstva, gde čovjek može da reguliše svoje telo, svoje zdravlje, svoje misli, svoja putovanja, sve, godine. To je zlatno doba. Mi idemo ka tome. Da li će on doći za godinu, 2, 3 ili 50 godina, ne znam, ali će se desiti. U svakom slučaju, ovo su jako važne godine da se mnogo toga odlučuje, ali u suštini
čovek nema šta da odluči, čovjek može samo da prihvati ili ga neće biti. To je ta razlika. Određeni ljudi će, kao što su homo sapiensi nasledili neandertalce, neandertalci nisu samo nestali, jedan deo se prilagodio homo sapiensima i nastavio da živi, tako isto će homo sapiensi da nestanu i nema tu neke ljutnje ili bese ili ostalo. Tako kaže evolucija. Jednostavno prelazimo jedan novi svet i to je to. Transhumanizam to ne dozvoljava, pokušava da po svim silama da zadrži, ali po meni to je jako smešno i to je nemoguće. Nemoguće. Neko ko je stvorio sve što postoji, sad ćete vi njega da izbacite iz priče. Mislim, to može u ljudskom biznisu da bude. Napravite firmu pa vas udalje, ali na kosmičkom planu to je nemoguće. To je nemoguće. Milan, hvala ti. Zdaj sva dala izhodišča, čudovita izhodišča, bomo poglobili na predavanjih, zelo se veselim, to so res nova znanja, ki prihajajo, vsakič iz tebe prihajajo nove, sveže informacije in to je to, kar ljudje potrebujemo. Hvala ti. Obećavam ljudima nove informacije, posebno ljudi koji su u Istri, tamo Kopar, Istra koja je meni vezana za srce, Kopar kao prva čakra, kao najvažnija, jedno. Zato i kaže Kapodistrija, tamo taj šef koji drži sve. Brežice, koje su jako, jako na bitnom mestu u ovo vreme. Objasnit ću ljudima i u Brežicama zašto i zbog čega. Tako da vidimo se i radujem se novom dolasku.